sa suprugom i tako, radili smo po noćnim kafićima, pa smo se onda pitali, što ne snimite nešto? Da. I moj jednostavan odgovor bio, a što ja da izmišljam nešto kad su sve dobre pesme već napravljene? Odnosno, šalim se, svako malo pa čujemo nešto novo, dobro, ali ako ćemo pošteno, malo stvari ima novih u muzici. Da. Ja isto tako smatram u tom, analogija tome da je u Borašnim štinama sve što je trebalo, što je moglo da se smisli sa ova četiri uda koje imamo, uglavnom je smišljeno. Što bi ja sad izmišljao neku toplu vodu? Ili kažu, tražio rupu na saksiji. Možemo da dođemo, da se prijavimo. Koji su znači, to termini? Znači, mi treniramo u dva lokaliteta, u hali sportova i u politehničkoj školi, odnosno, kako se to zove, Partizan ili... Da, Partizan jeste, dobro. U hali sportova smo sredom od 19.00, dobro. 2 sata traje trening, dobro. A u ovoj politehničkoj smo od 21.00, pardon, u politehničkoj smo od 19.00 subotom, a ponedjeljkom od 21.00. Dakle, imate tri termina. Tri termina, s tim što niko ne mora dođe na sva tri, osim mene. Pa dobro. I htjela sam još nešto da pitam. Da li ti, Ivice, znaš da nam kažeš nešto na japanskom? Pa znam. Kaži nam, recimo, drago mi je što sam bio vaš današnji gost. Malo teže. Svi su da ti mi kažete ono... Neki termin. Ovo, ne, kaži nam, recimo... Watashino namae Ivica desu. To je tako. Kako? Ja se zovem Ivica. Watashino namae Ivica desu. Aha, najvažnije vam je u Japanu da znate da kažete Watashi. Pravo, levo, desno i gde se nalazi. E, recimo sad hoćete da kažete TV klub in Dokova deska. Gde se nalazi TV klub in? Aha. TV klub in Dokova deska, a onda vam oni kažu Majsugu, Hidari, Migi, to vam je pravo, levo i desno. Majsugu, Hidari, Miri. Da. Miri. Miri, miri. Ili kažete, želeo bih da odem do TV klub ina, vi kažete TV klub in vo se gašte imas. TV klub in vo se gašte imas. A ja predlažem da vi pozovete jednu moju prijateljicu koja je završila japanski, neću sad da vam kažem ime. Dobro. Pozdrav Katarina. Pozdrav. Ako gledam. Katarina, naša profesorka. Da, Katarina je inače, znači profesorka japanskog. Ja sam s njom namjeravao da napravim i naravno s ovim našim klubom i sa još nekim drugim saradnicima Društvo srpsko-japanskog prijateljstva. Da, to je bilo odlično. U Požarevcu koje bi za aktivnost imalo vežbanje borašnih veština, učenje japanskog jezika, pa možda i one origami, one pravljene malo. Da, to je izuzetno. To je da. Je tako lepo, divno društvo ima Šabac, gde ja imam prijatelje i klub koji radi u našem savezu. Vidio sam da oni imaju fine stvari i to društvo onda uspije da izboksuje malo jeftinije karte za Japan ili dođe Japanci, to imaju lepe aktivnosti. Ali nikako ni ja, ni Katarina, ni svi ovi ostali da nađemo vremena, možda i novca i lokacije za sve to. Inače, zanimljiva nacija. Kaže jedan naš prijatelj koji predvodi društvo, ja se izvinjam što zadržam, ovo je jako bitno. Ne, to je jako interesantno. Japan je jedan od najvećih donatora Srbiji i zemlji. I sad ovaj izraz, ako sam ja dobro zapamtio, gospodin Šapca, predsjednik tog njihovog šabaškog udruženja, kaže... Za razliku od svih ostalih donacija, Japan je preko 100 miliona dao prošle godine Srbiji, ne samo kroz one tramvaje što u Beogradu voze, trolejbuse i šta već, nego za sve moguće projekte. Kaže, za razliku od ostalih donatora i ostalih naših prijatelja iz inostranstva, ispred i iza japanskih donacija ne idu nikakve ucene i nikakve uslovljavanje. Vam jednostavno daju novac i god. Postala je jedna zanimljiva stvar, ja to moram da kažem, baš ih podržavam, i Japance u tome. Oni su nam dali one autobuse, pardon, trolejbuse u Beogradu, piše na njima, imaju one japanski zastav i tako dalje, Tenomaru, i kaže, dali su samo s jednim jedinim uslovom da autobusi budu čisti. To je trolejbuse. I ovih par... Pre nekoliko mjeseci, ja mislim pre dva mjeseca su rekli, znate, uopšte nisu čisti, mi razmišljamo da vam ih uzmemo. Znači, to je jedino slogavanje koje oni imaju. Znači, ali zaista su toliko novca dali Srbiji da ja mislim da to niko živi ne zna ili niko ne smije ni da saopšti, za razliku od svih naših tu lokalnih prijatelja, kako mi to ovdje kažemo, a ničim nas ne oslovljavaju. Uopšte nam ne kažu da moramo da nekoga izručimo, da moramo da bilo šta radimo, tako da su u tom, jer oni su ljudi daleko. Da. Ali opet neke druge... I ne kažem ja da oni nas vole nešto posebno više nego drugi. Bez obzira čini se nam uslugu, treba biti poštovani. Inače, ja moram samo da, ako budem dobio snimak ovoga intervjua, da pozdravim Brankicu Ojazu, ako sam dobro izgovorio. To je neverovatna stvar. U sredi Yokohame se šetamo po Asakusi. Ogromna je svaka ta četvrta kamoli... Ne, pardon, u sred Tokija. I
čujemo, vidi bre srpska trenerka, pošto su naši momci nosili srpske trenerke i okrenemo se i shvatimo da je to gospođa Branka Ojazu koja je završila japanski, udala se za gospodina, kome ne mogu setim imena, eto prezime sam nekako rekao, i žena ne može da veruje da vidi Srbe jer imate 33 miliona ljudi i imate vjerojatno ukupno 5 Srba. Da. I oni se sretnu i ona nas prepozna po tome, gospođa iz Arilja, možete da je nađete na Facebooku. Znači, ja pozdravljam Brankicu, hvala i njoj i njenim prijateljima, ako je budem poslao ovaj DVD. Znači, sjajan je bio, to je nešto nevjerojatno. Znači, kad vi odete i znate da ste do Japana se inače leti oko 14-13 sati, zavisi odakle letite, ne leti se iz Srbije naravno, nego mora preko nekog evropskog grada. Mi smo prošle godine leteli preko Rima, sad smo iz Istanbula. Vi znate da imate 14 sati leta do kuće, odnosno ja mislim oko 11.000 km. I da znate da u celom Japanu imate ukupno možda, ja ne znam, 100 Srba u tih 120 miliona ljudi i onda sretnete. To je zaista lepo. To je ovako fenomenalan susret bio i ono što je interesantno bilo što su i svi njeni, znači i muž i prijateljica koja je s njom bila i muž od te njene prijateljice, ti Japanci, svi su govorili srpski jer su i oni studirali srpski i čak će jedna da doktorira sad ta gospođa. Zaboravio sam ime, njoj se izvinjavam, imamo na video snimku zabeležen. Strašno nešto ovako. Posle 7-8 dana u Japanu, ne znate puno japanskog, mi samo pomalo to nešto govorimo. Pokušamo da nađemo Japanca koji zna engleski, njih vrlo malo ima. Oni strašno loše govore engleski i onda jedan put čujete srpske. Stani bre! Ali bre! Da, stani bre! Ivice, da li znaš šta da mi kažeš kako je tebi da se zahvalim na japanskom, da kažem hvala ti što si bio naš gost? Pa za ovo za gost baš ne mogu da kažem, ali dovoljno je reći domo arigato gozimashita. Domo arigato. Domo arigato gozimashita. Ivice, domo arigato gozimashita. Dobro rekla. Pa nisam ja ekspert. Ništa bez ruku. Domo arigato gozimashita. Arigato. Arigato. Hvala još jednom. A da, ja sam zaboravila da kažem, eto ovo japonski me omao skroz. Ovo je bio Ivica Zdravković, trener jiu-jitsu kluba Požarac ili jiu-jitsu. Sve jedno. Kako god. Ukoliko želite dakle, da se priključite njihovim treninzima, čuli ste idealan način za izbacivanje negativne energije. Rekli smo Politehnička škola, to je Stadion Partizana i Hala sportova. I Hala sportova. Da ponovimo termine još jednom. Hala sportova, evo za početak neka bude ipak samo dva. Od 7 sati uveče sredom dobro. U Hali sportova ili od 7 sati uveče subotom u Politehničkoj. To je to. Ne znam za vas, ali Dragana i ja sa našim dragim momcima dolazimo sigurno. Evo mi ćemo da vam pozivimo mače pa se vi antistresirajte. Divno. Hvala. Dolazimo sigurno. Domi origato. Gozi mašta. Gozi mašta, kako god već bilo. Ovo je bio dakle Ivica Zdravković. Ivice, hvala ti još jednom što si bio naš gost. Jako mi je bilo interesantno razgovarati sa tobom. A mi ćemo sada čuti jednu muzičku numeru po izboru naše drage režije, pevačica Beyoncé, numera Dio.